Tema dok mi sve dogovorimo, a? Znači, ne, ili nešto. Ako ne, nema nija, ja sam... Ovom prilikom želim da pozdravim prijatelja Selvina Hamzića iz Hadžića, koji je član Narodne televizije, tako da ide na neke terene gdje mi ne možemo daći. Iza sedam gora i mora, ja ću ti sve majko znaj, i staru majku radosnu. Evo, ja moram sad ispričati, ali mislim, kad su žive emisije u pitanju, pa...